Sad, evo, jubilarne 30. kobasicijade, na otvaranju ove izložbe udruženja Art iz Srbobrana, koju smo organizovali, ako se ne varam, ovaj prostorio se neki sedmi valda put u Zastopce. Razlog je, znači, vrlo jednostavan. Uvek na kobasicijadi ova izložba imala izuzetnu posećenost. Jako je bilo lepo prihvaćeno od svih posetilaca i komentari koji se čuli bili su zaista samo u nekom afirmativnom smislu. Iz tog razloga mi, evo, trudimo se da svaka izložba ove godine bude, ne samo ove godine, svaki izložba koja organizuje, bude sve bogatija, sve sadržajnija, tako da pored slika koje su radili članovi udruženja, imamo sad i neke druge radove, novi članovi udruženja, dekupaž, imamo dubores, kao ranije radove na drvetu, tkanje, domaću radinost i slično, i nadam se da ćete i vi to prihvatiti onako kako to ovi radovi i zaslužuju. Ja o samoj izložbi ne bih ništa govorio, to će govoriti članovi udruženja, a ja bih se samo zahvalio ime kobasicijade i ime, u taj slučaj, Turije, ako tako mogu da kažem, što je ova izložba organizovana, jer ona na izvestan način doprinosi i samoj kobasicijadi. Ljudi čekaju po godinu dana da se to desi, pa onda kad dođu imaju da vide i nešto ovako lepo, sem onoga što je tamo na ulici, što mogu da vide i nekom drugom prilikom.